Stanko, debi je mogo, tvoj debi ili povratak, mogo da bude uspešniji, međutim, imam utisak da ste u drugom polovremenu upali, da li futbaleri svi treniraju ili ne, ali Balkanski je bio fizički spremniji u nastavku. Mi smo radili pripreme, međutim, ne svi, tako reći, međutim, tako je. Posao je posao, ti u Tigru rade, tako da su dosta bili odsutni. Vidite, mi primimo drugi gol iz kiks i ne možemo ništa da promenimo u toku igri ili do kraja utakmice. Tako da čestitam igračima i jedinstva, a i pobedniku koji je zasluženo dobio utakmicu.